Ćao i dobrodošli u još jednu epizodu Dive-in podcasta. Sa mnom danas je doktorka Mona Maličević, koja će nam danas pričati o njenom pristupu medicini, o funkcionalnoj holističkoj medicini i uopšte šta za nju konkretno znači to prvo leči čoveka, a ne bolest. Mona, ćao i dobro mi došla u podcast. Ćao, Mašo, hvala. Hvala puno što si brzo odreagovala, što smo se brzo dogovorile. Ja te dugo pratim. Još iz vremena kad ti nisi imala ovoliko ljudi na tvojim profilima, tako da znam negde tvoju priču, ali mislim da je vredna da se i ponovi više puta ispriča, tako da ću prepustiti tebi da ti negde kreneš od početka, kako kreće tvoja ljubav prema medicini, kako si na kraju odlučila da ideš u ovaj smer u kojem ideš danas, eto da te vratim na taj deo. Hajde, a mislim, ovo je uvijek zanimljivo zato što naravno skoro svako... snimanje počinje sa tom pričom i onda sam zapravo shvatila da je možda svaki put onako ispričam drugačije, ali mislim da je to uvek prava stvar zato što verovatno onda legne na pravi način i za tvoju publiku. Tako da moje putovanje počelo verovatno u najranijem detinjstvu. Obično počnem s tim da je počelo od tada kada sam imala kancer oka, što je bilo sa 13 godina, ali zapravo kada malo bolje razmislim, ja sam odrasla u porodici koja se uvek bavila duhovnošću. Tako da su nas, meni i sestru, su roditelji vodili na razne retrite još ono 7 godina, možda još kad smo bile i mlađe, meditacije, to su uvijek bili ti ljudi koji su uvijek govorili čudne stvari, koji su uvijek imali neke zanimljive teme, koji su preživeli najneverovatnije stvari, počevši od onog, ustali smo iz korita, kolica, preživala sam kancer ili tako dalje, to nikada za mene, još od malena, nije bilo nešto nemoguće, nešto sve moguće i to je ta jedan oblak i filozofija koja sam ja odrasla, da to je sve onako meni blisko i poznato. I verovatno to jeste urodilo sve svojim plodom tada kada je meni nastupio problem u životu, kada sam imala 13 godina, da jesam stvarno iznenada jednog dana saznala da imam kancer desnog oka koji mora hitno da se rešava zato što je naravno tu očni živac, jako je blizu mozga i situacija nije dobra, već je jako velik sam po sebi. I jako brzo raste, tako da već za godinu dana on je ispunio cijelu očnu jabučicu, zaista je bilo onako sve dramatično. I posle operacije koja jeste bila enukleacija oka, kada sam ja bila onako tinejdžerka i na svom vrhuncu slave u osnovnoj školi, kako to obično bude, uvijek se šalim na taj način, zato što stvarno onako... kada devojčica u tom periodu se bavi tim stvarima, mislim, to je stvarno onako jedan roller coaster emocionalni i naravno psihoemotivni, da bolje da se izrazim. Tako da to jeste ostavilo jedan ogroman trag na mene, jer, kažem, nisam se izlečila tada kada sam imala operaciju i kada je tumor zvanično odstranjen iz mog tela i kada je prošlo tih 5 godina posle praćenja situacije, nego naprosto kada sam prevazišla tu emocionalnu traumu i tu psihičku uopšte traumu, a to je nastalo jako puno godina posle toga. Znači, negde moja kalkulacija je da je prošlo bar 10 godina od tada kad sam ja prvi put mogla da sklonim kosu sa lica, da uopšte izađem pred svet, da kažem bilo kome istinu šta se zapravo desilo i kroz šta sam sve prošla. I onda sam shvatila da je negde isceljenje bar počelo, ako nisam maksimalno prevazišla taj deo. Svakako, mislim da mi onako sebe upoznajemo dok smo živi i da je još dug put predavnom što se toga tiče i ko zna šta ću još otkriti, šta je ispod tepiha. Ali negde to me sve raduje, zato što znam da svaki taj korak me vodi negde onako, bliža sam sebi i baš radim na toj bliskosti i da maksimalno sebe prihvatim i tako dalje. Tako da, taj ceo put moj naravno me vodi u to da posle se posvetim medicini, da upišem medicinu, da postanem lekar, ali uporedo svakako ceo ovaj holistički pristup čoveku, obraćanje ogromne pažnje na emocije, na mentalni sklop, na duhovnost, na energiju koja prati ceo taj proces, to je zapravo bio fokus sve vreme.
Znači, negde jeste, te dve stvari uvek su kod mene išle paralelno, ali jako velika važnost se zapravo pridaje kod mene ovim stvarima koje nas drže u životu. Jer nije poenta samo preživeti nešto i kao biti fizički prisutan i živ na ovom svetu, nego je poenta živeti posle toga. Tvoja perspektiva tada kada se to dešavalo i sada posle toliko godina i ovim čime se baviš, koliko se sada razlikuje? U smislu, kako gledaš na samu bolest sada, a kako je to izgledalo ranije? Da, pa ranije, kažem, imala sam 13 godina, tako da je to bilo zaista dramatično za mene i mislila sam da je stvarno smak sveta i kraj za mene, svih mojih snova i kako je to sve išlo. Sada shvatam kako zapravo svaki čovjek, bez obzira da li je bolest tako dramatična, da li je velika, opasna po život ili ne, da li je u pitanju samo alergija ili je čak više kilograma, hormonski disbalans posle porođaja, što god je u pitanju, zaista može da se dramatično odrazi na kvalitet nečijeg života. I ne treba podcenjivati problem koji neko ima. To je uvek tako. Mislim, kada čujemo za bolesti kao što je kancer ili ne znam, možda transplantacija nekog organa ili kad čovjek izgubi ruku ili nogu, šta god, to je onda kao, to je stvarno trebalo prevazići, kao da to umanjuje, da kažem, ozbiljnost situacije ili problem neke žene ili čoveka koji ima, kažem, bilo koji drugi problem, kažem, na primjer, hormonski disbalans. Zaista, ne treba na taj način posmatrati stvari, to sam naučila, jer znam kroz silni rad i razgovor sa ljudima, ali u suštini, mislim da je razgovor taj ključna stvar zapravo u mom radu sa ljudima, koliko ljudi mogu da budu pogođeni situacijom u kojoj se nalaze. Kada si završila osnovne studije, tvoje usavršavanje tu nije stalo. Kako si se dalje nadograđivala? Da, ja sam posle osnovnih studija želela naravno da se edukujem dalje, da idemo na da li doktorske studije ili specijalizacija i onda sam se već počela dvomiti da li to da nastavljam u Srbiji ili idemo u inostranstvo i tako sam se odlučila za jednu varijantu zapravo, a to su specijalističke akademske studije. Kažem, rekao, dok se ja ne odlučim, tamo ću da završim to nešto, pošto je to trajalo samo godinu dana, pa ako budem odlučila da ostanem u Srbiji, onda ću samo da nastavim na doktorski, ali to je opcija na medicini, znači da se ne dogradim još samo 2 godine, ili završim tu priču i nastavljam dalje nešto drugo. I tako, negde spontano zapravo sam došla do toga da ja već neko vreme i u smislu istraživačkog rada i završnog mog rada na medicini i sa ovim specijalističkim akademskim studijama, sve vreme su moje teme su se bazirale oko neuronauka, oko jednog zapravo specifičnog dijela mozga koji je hipokampus. Za učenje i za pamćenje. I tek kasnije sam zapravo ja shvatila koliko ja sve vreme sam radila na tome, što mi je bilo jako interesantno. Međutim, sticajem raznih okolnosti, zaposlila sam se ovde u Srbiji u predstavništvu Ađe Badem klinike. I tako je sam zapravo, odmah sam uskočila, da kažem, u rad. To je moj prvi pravi radni odnos i to je onda naravno odnelo mene u jednom drugom smeru. Opet sam radila s ljudima koji su imali najteže bolesti i najveće probleme, naravno, zato što su to ljudi koji su zapravo idu u inostranstvo na lečenje. Onda sam već zapravo kroz rad sa tim ljudima sam osjetila potrebu da mogu i poziv zapravo da mogu još više. Da samo ova klasična medicina i ta pomoć koju sam pružila na tom radnom mestu da nije dovoljno, da mi je potrebno da im kažem još neke druge stvari koje znam, a one su bile potpuno u domenu alternativne medicine. Znači, nisam mogla da sad na mom radnom mestu da pričam njima ni o ishrani, ni o energiji, ni o bilo čemu što sam htjela, o vibratornoj medicini, ništa. Dobro, da, i onda me to potpuno poguralo da kažem da dam i otkaz na tom radnom mestu i da budem sam svoj majstor, da otvorim svoju firmu i da naprosto pričam i radim s ljudima na način koji ja mislim da je najidealniji trenutno za mene.
I to je taj holistički pristup koji ti zagovaraš. Šta je u stvari taj holistički pristup? Mi stalno slušamo holističko, ovo holističko, ono, šta je da, to? To je zapravo jako jednostavno, iako može se pravi onako velika drama oko toga. Jednostavno, jedno razumevanje je da mi nismo samo od krvi i mesa, nego da u celom sklopu čoveka i njegovog isceljenja je jako bitno obraćati pažnju na emotivni deo, mentalni deo, energetski deo, duhovni deo čoveka i da gledaš čoveka kao jednu celinu, kao jednu kompleksnu ličnost, gde, kažem, nije poenta priče samo da, ne znam, da pokriješ simptome, dijagnoza lek. Tako je, alergije, ili da mu daš antibiotik i da mu prođe neka upala, nego naprosto da saslušaš njega u kompletu šta on ima da kaže, koji su to sve njegovi problemi. Zato što negde samo posledica neće njemu pomoći toliko. Znači, jako mu je bitno da krene u rešavanje uzroka zaista svojih problema. Oni su najčešće na psihoemotivnom ili dublje od toga. Gde si se ti edukovala? Da li si imala neke istočnjačke prakse ili nešto? Jer mi je to uvijek interesantno da slušam. Ja sam ona osoba koja dosta čita i zna puno ljudi, potpuno i spontano i iz kontakata. Idem po retritovima, idem po seminarima, po radionicama, edukacijama, kao što ih i ja organizujem. I to traje već, ne pamtim, ne znam koliko godina to traje. Kažem ti, iz moje tačke gledišta to traje još od moje 7. godine, pošto su to bili prvi retriti na koje sam ja otišla, gde sam prvi put slušala o auri, o energiji, o transcendentalnoj meditaciji. Mislim da stvarno se, na primjer, deca, retko koje dete moje godine, uopšte meditira, ali ja jesam i jeste moja sestra. Isto tako i od nekih šamanskih praksi, najrazličitiji stvari. Znači, to je stvarno onako baš jedan veliki spektar i to nikada nije stalo. Znači, onda mi ljudi pitaju da li nekad mogu da preporučim nekog ili neku knjigu i onako ja samo ispred sebe vidim reku ljudi svih mogućih tih edukacija koje sam prošla i ne znam nekada ni šta da kažem. Onako, sve to, svaki čovjek na tom putu je doprineo mom znanju, zato što je sve se to tako integrisalo u mene. Možda je to bila neka rečenica, možda posle ovog našeg podcasta nešto što ti ja pričam, da će to da bude naprosto, mislim, sigurno će da bude još jedna stvar koja će biti enormno značajna u mom radu sa klijentima i to je tako. Kako ti radiš sa ljudima i sa kojim problemima ti se najčešće javljaju? E pa to je isto zanimljivo, zato što nikad nisam odabrala da se ja isključivo bavim ženskim problemima ili samo hormonima, hormonskim disbalansima ili ne znam, problemima sa viškom kilograma, ali većina mojih klijenata jesu žene sa svojim problemima i one su najčešće u domenu problema sa menstruacijom, problema sa hormonima, hormonskim disbalansima i ne samo posle porođaja, nego i pre toga. Je dosta žena koje zapravo žele da ostanu u drugom stanju i to je taj jedan krug. Ima dosta, naravno, žena, pošto je i takva tematika, problema sa štitnom žlezdom i tako da se tu negde smo i dalje na teritoriji endokrinologije. Onda mi je to jako zanimljivo što zapravo negde ljudi me tako posmatruju kao endokrinologa u suštini u cijeloj priči, ali za mene endokrinologija je neizostavni deo bilo koje medicinske prakse. Mislim, to je kao, ne znam kako uopšte ljudi razgovaraju sa svojim pacijentima bez tog dela medicine. Kako ti razgovaraš sa svojim pacijentima? U smislu, na primjer, žene, evo, ajde da zađemo malo dublje sad u te problematike sa kojima te dovoljaju. Znači, sad, poslednje vrijeme ja kao žena stalno slušam koliko je teško ostati trudna, koliko je to postalo učestalo, onda problemi sa policističnim jajnicima su epidemija trenutno. Šta misliš, zašto i šta se tu dešava i koje su tvoje preporuke? Jeste. To je jako zanimljivo zato što žene kada se obrate za pomoć, na primjer i meni, oni su već jako velik dug put prošle dok se meni nisu javile. Verovatno su isprobale svaku moguću medicinsku stvar, klasične medicine koje su mogle. Da. Tako da već su dosta iscrpljene na tom putu i verovatno su došle do onog momenta, sad ću već da učinim bilo šta što mi kažeš, samo neka radi, i misle da je to onda jedna stvar, rečenica ili preporuka ili suplement koji ja njima mogu ili treba da preporučim, što nikako nije tako. Zato što je uvek u pitanju proces, a ne neki događaj. Znači, nije to događaj koji, ne znam, ovo je kutica, tableta koju treba da popiješ i u roku 7 dana nešto će se desiti, nego kada nastupa isceljenje, naprosto kada
kada žena želi da se i ostvari kao majka ili želi da reši neki hormonski disbalans, policistične jajnike koji također spadaju u hormonski disbalans, do toga uvek dovodi jako puno stvari. Mislim, to je rijetko kad ono jedna stvar ili jedna trauma, jedan trigger koji je ovaj bio kidač svega toga. To je obično ceo jedan životni stil osobe, a sa životnim stilom ne mislim samo koliko puta ide nedeljno u teretanu ili šta jede na dnevnom nivou, koliko spava i koji je to kvalitet svega toga. Jako puno ima veze sa tim način na koji ona razmišlja, na koji ona vidi sebe, šta misli o sebi, svrsi života, u kakvim je odnosima, ne samo sa svojim partnerom, nego sa svim ljudima sa kojima, mislim, uopšte dolazi u kontakt. Cijela ta njena filozofija života, način na koji ona prima stvari, na koji ih čuje, na koji sluša, filteri kroz koji ona ovaj, bukvalno sve to metaboliše, to je prouzrokovalo njeno stanje. I zato su naše konsultacije, su uvek razgovori. Ja ne znam stvarno, bez sat vremena našeg razgovora, da li bih ja mogla išta njoj da kažem ovaj, na konto svega toga. I zato insistiram na individualnom radu, individualnim konsultacijama, jer svaka žena ima svoju priču. I zbog toga mi je jako bitno da je saslušam, i da slušam i postavljam pod pitanja da bih uopšte mogla da kažem bilo što što je njoj korisno. Znači, danas se može na internetu naći cijela lista stvari, suplemenata koje možeš da piješ da bi tebi, ne znam, bolje radila štitna žlezda, ali to ne uopšte ne osigurava da ćeš ti imati odjednom rešenu tu priču sa hormonima, da će sve biti kako treba, da ćeš da izbegneš možda neku operaciju ili nešto slično. Toliko toga može da se kaže ako pričamo o štitnoj žlezdi, ako pričamo o tome šta je sve neizrečeno, šta je progutano, šta je možda moralo da se prećuti u njenom životu, u svemu tome koliko je ona bila u stanju da izrazi sebe, počeši od toga kakva je frizura i šta je obukla, do toga od njene prezentacije, da li je to mogla biti njena prezentacija na poslu ili ima mentora kojeg je morala apsolutno da ispoštuje u svakoj tački. Znači, to je more stvari koje je uticalo zapravo da ona možda dobije ovaj, baš tu dijagnozu ili da kažem da li je Hashimoto ili slično. Mislim, to je toliko kompleksno da u suštini ja sa klijentima pričam. Znači, stalno banalizuju probleme i daj mi suplemente, daj mi leke da meni samo bude bolje. Makar i privremeno. Nema veze na dugoročnu posljedicu koja može biti fatalna. Ono što mislim da svaki čovjek u dubini sebe zna jeste da isceljenje, izlečenje svakog njihovog problema sigurno iziskuje da oni čačkaju sebe u bolno mesto. I to je ono što oni žele zapravo da izbegnu. I zato ili tablete ili nešto, samo da ja legnem ili skalpel pa odseci, samo da ja naprosto ne moram više da se vraćam na to, samo da mene više ne boli. I to je u suštini uvijek onda na kraju pokreće ono pitanje straha, onih bazičnih nekih emocija. Strah, krivica, sramota, koji je napokon došao na red da se rešava, ali da bi se to radilo, znači, kako da kažem, jako puno zidova, možda čak i nekih mostova u čovjeku mora da se sruši i to niko nije voljan da radi. Mislim, evo, sunčan, lepi dan, sad ću ja sebe jeste. Da maltretiram. Na neki način, da. I tako da je to, mislim da je to uzrok zašto ljudi uvek, da kažem, posežu za tim nekim lakšim putem. A šta ćemo sa nadrilekarima? Ti sad ono hoćeš, ne znam, Instagram ili bilo gde i kreneš da kucaš, onda ovaj kaže, nemoj da jedeš osnovne pahuljice, one su pune hidrata, užasno prazan stomak. Onda dođeš ovaj i kaže, jao, jaja su katastrofa, gde ćeš proteine? Sledeći obožava vegane, sledeći obožava meso. Kome više verovati kako da znamo šta je u stvari istina? To je danas najveći problem. Pa, istina je jako velika tema na koju najčešće filozofiram ili overthinkujem. Ali, šta je to stvar? Takvi, da kažem, stavovi ili ono, diskusije se vode i sa ljudima koji nisu nadrilekari, nego koji su svi, da kažem, naučnici. Tako da, negde, stvar je uvek ista. Koliko ljudi, toliko ćudi, koliko ljudi, toliko istina. I to je nešto sa čim mi treba da se napokon pomirimo. Da nije samo tu pitanje ko je nadrilekar ili ko je pravi lekar, ko je pravi naučnik, ko je, ne znam, naprosto nešto preživeo, pa ima neko iskustvo, pa sad o tome govori. Naprosto svako ima neko svoje mišljenje, svako ima neko svoje duboko uverenje da to što on misli ili način na koji on prevazišao nešto, da je to pravi način, i on će uvek naći način da to dokaže. I to je, napokon mislim, sa tim treba da se pomirimo, da ukoliko ti želiš da nađeš razlog za nešto,
100% ćeš ga naći. Nema šanse da ga nađeš u ovom svijetu punom dualnosti i svega. I uvek, znači, koje god imaš uverenje, da li ono za tebe dobro ili nije, ali ukoliko se ti čvrsto držiš za njega, ti ćeš u svemu to naći. Ti ćeš uvijek naći u nečemu problem ili ćeš naći rješenje. I to isto ljude pomera na njihovoj lestvici u kvalitetu života neverovatno na dole ili na gore. I mislim da to možda može za neke ljude biti, kako da kažem, dobar možda savjet ili inspiracija da odatle počnu. U što god da veruješ, 100% si u pravu, zato što ćeš ti naći za to jeste opravdanje ili ćeš naći dokaze da si bio u pravu. Ali ako ti to ne koristi, ako te to deprimira, ako te to, da kažem, drži zakucanog za to mjesto gdje si bio do sada, tamo ti je neudobno, pusti to. Naprosto samo ga transformiši. Kada kažeš transformiši, došlo mi na pamet pitanje o energiji. Rekla si da smo i mi sačinjeni, mislim da smo na neki način energija, pokretna energija, da se baviš i tim delom. Kako to izgleda i u stvari šta je to? Da, to je jako lepo pitanje koje želim generalno da onako i više promovišem, ne samo na društvenim mrežama, nego da je to nekako postane već normalno za pričati o tome. Jer u suštini to jeste naučno dokazano, da mi jesmo energija. I sad kad neko malo uđe, ne mora čak da uđe ni u metafiziku, nego u klasičnu fiziku, već vidimo da smo mi apsolutno, da je sve materija, sve energija, sve čestice i talas. I to su samo forme koje se bukvalno pretaču jedno u drugu. Malo ovo, malo ono. I sad već postoje naučni radovi o tome, postoje aparati koji nas snimaju ljude kroz te filtere gde se vidi ta energija, neko je vidi u bojama, neko je vidi u oblicima, mislim, tako je detektuju aparati. I konačno, sve te filozofije koje mi zovemo istočničke filozofije ili na neki drugi način, dobijaju neko svoje mesto, kako da kažem, i u naučnom svetu, zato što su o tome ljudi govorili i 5000 godina pre današnjih aparata, mašina. I s te strane, to meni mnogo pomaže generalno u dijagnostici, konkretno, kod ljudi, zato što još nijedno mi se nije desilo u praksi da kada, da kažem, ispitam osobu na taj način, po toj šemi, na primjer, ako su u pitanju čakre, ako su u pitanju meridijani, nešto iz dela kineske klasične medicine ili možda ajurvede i slično, uvek se potvrdi da, što se tiče njihovog energetskog dela, mentalnog dela ili emocionalnog dela, kako da kažem, problemi na tim nivoima su se uvek manifestovali na određenim tačkama u telu. I to je fascinantno. Znači, kao što smo sad pričali o štitnoj žlezdi, znači problem sa grlenim centrom, sa grlenom čakrom, kod petom čakrom, što se tiče, na primjer, ovih, da kažem, tih istočnjačkih praksi. I onda kada provedem osobu, kada ispitam ta pitanja koja se tiču te čakre, emocije koje tu naprosto, da kažem, mogu da toksikuju taj deo našeg tela, ili one emocije koje mogu da oplemene apsolutno taj centar, oni kažu da, to je ta tema, tu su moji problemi, ja znam da tu imam grč, znam da mi je tu problem. I nikada do sad nije bilo greške u tome. I meni je to fenomenalno, zato što su stvari naprosto takve i one funkcionišu i pre nego što je moderna medicina uopšte dobila tako veliki deo, takav pijedestal kod svih nas ljudi. A zašto misliš da smo nepoverljivi ka tim novim metodama, to jest istočničkim metodama? Pa zato što verovatno, mislim, stvari u tome što one uopšte nisu nove. One su praistorijski. Da, ali ljudi ih tako tretiraju. Da, kao ljudi ih tako tretiraju zato što ko zna zašto, verovatno možda je konvencionalna medicina toliko jaka da je jednostavno teško se izboriti. Možda je jaka, možda je naprosto ima možda je naprosto agresivnija i rezultat je uvek očigledan i vidljiv, ili je dobar ili je loš. Da. I rezultati su verovatno možda bržima, da uopšte ne mora da znači, ali to je bukvalno filozofsko pitanje zbog čega ljudi... Ja uvek kažem da je to nedostatak znanja. E sad, da li sam ja u pravu ili ne, naravno, i o tome možemo govoriti, ali ja mislim da naprosto ljudi nemaju znanja niti interesovanja da
Idu dublje. Idu dublje da istražuju, da traže da li je to nedostatak zapravo vremena ili bilo čega, to je stvarno sad već ono kao teška filozofija, ali mislim da je sve, svaki problem uvijek dolazi iz neznanja i nesporazuma. I to je to. to jeste istina. Mona, kako ti sada tvoj život usklađuješ sa onim što u stvari govoriš? Da, pa to je najveći izazov, ja mislim, za sve nas koji se bavimo holistikom. Naprosto pratiti to u šta najviše i verujemo, jer često, znači onako kad je neko lekar u medicini, pa onda najčešće su njegovi najbliži ukućani nešto bolesni i ne idu kod lekara. To je jedna stvar. A onda isto tako i kada si jako dugo u tim u radu na sebi ili slično i kada na taj način pomažeš ljudima, onda isto tako možeš dosta da propustiš neke stvari u svom privatnom životu i to je uvijek meni bilo negde onako primarno da se brinemo o sebi. Zato to i jeste dan danas tako. Uvijek ću da izaberem da se danas pobrinemo o sebi umjesto da, ne znam, ispoštujem algoritam Instagrama i okačim neki story ili tako nešto. Kod mene je uvijek najveći prioritet taj rad na sebi. Ali mislim koliko se ja sebi približim, koliko ja budem bliska, koliko budem stvarna u ovome što jesam, u svom postojanju, originalna u onome, u načinu na koji ja funkcionišem, da naprosto ću tada biti najbolja verzija za druge ljude. I to je ono što mene motiviše da naprosto idem ovim koracima. Zato što ako čovjek malo bolje pogleda, ako si stvarno toliko onako sa sobom blizak i iskreni i zaista radiš sve onako od sebe i ako je to toliko unikatno, ti jesi dosta usamljen u svojim idejama i u svojim načinima. Ti si uvijek sam da učiniš neki potez zato što tvojih drugih 50 kolega, koleginica, najbliži prijatelja to nikad ne bi uradilo na taj način. Oni bi tebi dali neki savjet kako bi oni. I onda, znaš, tu je taj deo gdje budeš i malo i hrabar, malo ovo, malo ono, ali mislim da se uvijek isplati. A ti je bilo teško da svoj život tako javno izneseš i otvoriš kad drugim ljudima? Pa u početku da, zato što je to onaj deo rada na sebi gdje treba da, kako da kažem, utišaš taj strah od, ne znam, osude. Zapravo je kod mene to bio strah od odbacivanja. Prvo mi je to, lakše mi je bilo da kažem svoju priču novim ljudima nego da ih kažem ljudima koji su me već poznavali, koji su me već prihvatili, koje ja volim i koje mene vole. I to je taj strah od odbacivanja koji verujem da na kraju krajeva uvijek imaš taj strah. Ako nemaš dovoljno svesti o tome da si ti jedno sa Bogom i da si već u celini i da si ti u tom jedinstvenom polju, onda ti naravno da imaš kod sebe strah od odvojenosti i od odbacivanja. Tako da razviti kod sebe taj osjećaj da si ti već jedno sa univerzumom, Bogom, kako god ljudi to postavljaju, nema šanse da si odbačen ili sam. Mi smo svakako svi jedno kosmičko veliko telo, svi mi ljudi. I onda kad kreneš u taj proces integracije takvih stavova u sebi, stvari se nenormalno menjaju. I onda možeš da kažeš šta god hoćeš, zato što, mislim, kako da kažem, da li si ti svedočila da promeniš svest ljudi na tom polju? Jer često mi ljudi smo toliko okupirani svakodnevnicom i svakodnevnim stvarima da će ljudi reći često, ali ja nemam vremena da razmišljam jesam li ja kosmičko jedno ili je univerzum u meni ili ja univerzum. Ja imam samo vremena da radim, da zaradim svoju porodicu i ne interesuje me ovaj drugi deo. To je najčešće. Da. Ali dogod je tako, mislim da ćemo imati... Pa najčešće, mislim, ja to razumem, ja sam ambiciozna isto tako i volim da učim i volim onako da idem napred i samo ne znam, onako da osvajam, što kaže, svet, ali ukoliko preterujemo u jednome i zapostavljamo neke druge stvari kao što je taj rad na sebi, to uvijek vodi u neki fijasko. I kad tad dođeš do onog momenta da ti se poruši kućica i da ti moraš naprosto da obratiš pažnju i na tu drugu stvar. Tako da uvijek gledam kod sebe da sve bude u tom nekom balansu. A balans znači da koliko god da se ti, ne znam, trudiš i to su sve te stvari, ono, i financije, i karijera, i porodice i tako dalje, toliko duboko treba i da ideš i da radiš na sebi i da razviješ taj samoodnos. Jer je sve ovo je s jedne strane, a samoodnos je s druge strane. I ti tasovi uvijek treba da budu
da kažem, izjednačeni. Da bi uopšte pričali o balansu i da bismo stigli daleko, a bez toga da se ne polomimo. Jer taj pad onda nekada može biti jako dramatičan. To je istina. Kada pričamo o balansu, pričali smo ajde o tom emotivnom i duhovnom. Šta ćemo sa ishranom? Danas ta izbalansirana ishrana, to stalno slušam. Kako ti u stvari funkcionišeš da. I hraniš se? Jer znamo koliko da. Hrana utiče na milion stvari koje nas muče. I zavisi u kojoj sam fazi. Znači, naravno da ću da budem u jednoj fazi ako ne znam, gubim kilograme posle porođaja, bit ću u drugoj fazi ako sam sada, ne znam, krenula intenzivno da treniram ili slično. Najčešće se ja vodim svojim unutrašnjim osjećajima i ono što sad mom telu prija i znači. Vodeni dani i zapravo ta restrikcija unosa hrane kod mene su donele potpunu promenu što se toga tiče, zato što sam konačno mogla da raspoznam negde mogla sam da stavim tu svoju emocionalnu vezanost za hranu na svoje mesto i da se udaljim emotivno od toga. Tako da mogu da bukvalno ja sa njome baratam i radim, a ne da mene vuče poriv da pojedem ne znam nija šta. Što se dešava, naravno, kad imaš neki hormonski disbalans, to se dešava. Da li si u drugom stanju ili rešavaš neke druge stvari. Mislim, ako imaš 20 kg viška posle porođaja, nemoj misliti da treba apsolutno da kažem da slušaš baš svaki zov svog organizma za uzimanjem hrane, zato što to nije tačno da mu to treba. Tako da u suštini pratim sebe, u suštini moja ishrana je uvek odraz negde mog stanja svesti i to naravno ne znači da to što ja sad ne jedem meso, što ne jedem, ni ribu, ni da kažem te stvari, sad sam trenutno vegetarijanac, ne znači da se to neće promijeniti, isto tako ne mislim da ljudi koji su na višem stanju svesti, oni ne jedu životinje, oni su samo na biljkama, to nije tačno, bitno je samo biti i u tome originalan i u tome blizak sebi. A zlatno pravilo je, ja mislim, da je samo ne preterivati ni u čemu. Znači, naprosto svako preterivanje znači da ti nemaš kontrolu nad ishranom, nad svojom ishranom i to je to. Znači, ako ti možeš bez emocija da danas ne jedeš ili da jedeš, mislim, razumeš, bez tako nekog kao, znaš, osjećaš neku strast, poriv, to se zove žudnje za hranom, i ako si ti u tome totalno lagan i plivaš, mislim, tebi zaista šta god da si unao sebe će nauditi manje nego kad ti forsiraš neke stvari, znači kad si ti forsiran i vegan. Yes. Mislim, šta radiš sebi? Šta su vodeni dani, Mon? Vodeni dani su dani kada piješ samo vodu ili si... Koliko traju? Bar 24 sata. Kod mene to uvijek traje malo više i to me potpuno oslobodilo svih mogućih vezanosti za hranu, tako da mi je to fenomenalno i mislim da su oni zapravo i razlog zbog kog sam se relativno brzo vratila posle svakog porođaja, jer nisam onaj tip koji generalno, kako ti kažeš, znaš, ono kao porodim se pa kile same lete od sebe ili tako nešto, nego naprosto... sam došla do tih gubitka. U prvoj trudnoći minus 20 kg, u drugoj minus 25 kg i to je ono što kad kažem kao ljudi kao mislim, nije to samo u pitanju kilograma, to su hormoni koji već rade svoju priču i koji te teraju na jedan novi životni stil i na to novo normalno, što nije zapravo kako da kažem, ne mogu reći normalno, ali nije za tebe nije za tebe najbolje. Tako da šta da kažem, vodeni dani su fenomenalna stvar, najviše utiču na mene što se tiče psihoemotivnog dela, a što se tiče konkretno fiziologije, znači to je apsolutni preporod za organizam. I onda često razmišljam da li i koliko da pričam o tome, jer suštini sam ja i zagovornik produženih gladovanja, znači više dana, a ljudi koji o tome... To je kao post, u stvari. Kao post, apsolutno, koji je na vodi, gde bukvalno piješ samo vodu. I uvek to nekako pričam sa određenim ograničenjima, zato što neki ljudi ovo slušaju po prvi put i onda dobijaju razne fiks ideje koje zapravo mogu da im... Pokušavajte ovo kod kuće. Da. Mogu da im naštete. Tako da uvek savjetujem takođe individualne konsultacije pre nego što se bilo kakva promena desi. Znači, i sa vodenim danima i da li hoćete da isključite mlečno ili gluten ili meso, samo se konsultujte prvo sa nekim ko zaista zna šta priča i naprosto sa pouzdanim ljudima.
A vodeni dani su fenomenalni sami od sebe, ima jako puno ljudi naučnika koji pričaju o tome i uvijek se oduševim i toliko ima knjiga i kod nas i na srpskom o tome. To je jedan preporod creva i organizma koji je, mislim, to je, ja kažem, jedan otklon koji ti je potreban da ti budeš sam sa sobom i u sebi i da zapravo možeš da uopšte donosiš odluke, ovaj, pa čak i na tom nivou što se tiče unosa. A kada pričamo generalno o detoksu organizma, šta bi to sve podrazumevalo? Detoks pa organizma. Za mene je detoks otklanjanje iz organizma stvari koje su višku ili nisu potrebne ili su naprosto u bilo kom smislu višak. Znači višak nepotrebnih stvari iz organizma. Vodeni dani su za mene isto tako najbolji detoks, zato što telo će samo da odstrani ili pojede višak stvari u našem telu koje su apsolutno, kažem, nepotrebne i nikad neće dirati stvari koje su nam potrebne, zato što se uvijek poteže se pitanje da ćemo da pojedemo svoje mišiće i neke stvari i tako koje su nam potrebne na tim produženim gladovanjima. Samo kažem, više se treba edukovati na tu temu. Telo se najviše oslobađa toksina, vode, soli iz organizma koje su tu u višku, mikroorganizama koji nam smetaju, resetuje se imunni sistem, ćelije creva konačno mogu da nam se oporave od raznih bombardovanja koje mi unosimo sa današnjom hranom. Tako da, to su razne stvari o kojima mi ne mislimo da postoje, ali njima treba odmor, znači njima treba samo voda i da ih pustiš na miru, bar 24 sata dođu sebi da napravi se svaka moguća reparacija i to. S druge strane, to je reset za imunni sistem koji je 80% bar imunog sistema i u našim crevima, gdje konačno, da kažem, prestankom unosa hrane, evo što se oporavlja imunni sistem, ali može konačno da delegira na neko drugo mesto pa da popravi neku infekciju ili problem koji nastaje na nekom drugom mestu u telu, pa neće doći do problema, a ovako konstantno kada se on bori sa stvarima koje su u crevima i samo da tu čisti i da pegla, zaista ne dozvoljavamo organizmu da postigne sve te stvari za nas. Tako da, onako, mislim, to je more, to je podcast sam za sebe što se tiče vodenih dana. A što se tiče duhovnosti, Mona, mi smo svjesni koliko mi brzo živimo. Šta je u stvari duhovnost za tebe i da li smo danas sa ovim ekspanzijom društvenih mreža mi se malo odmakli od toga što je duhovnost zapravo? Da. Duhovnost za mene je uvek praksa zbližavanja sa sobom. Znači, mnogi ljudi misle da je to zbližavanje sa Bogom ili ima veze sa nekim ritualima ili religijom, ali ja mislim da je to samo sredstvo do kog ljudi na kraju dođu do toga da mi jesmo u tom, da smo mi jedno sa Bogom. Tako da, ja zaista mislim da se Bog traži kroz samoodnos. Tako da, to je u suštini za mene religija. Dobro, to je baš fin odgovor. Ja sam stala verovala da, na primjer, za mene to je energija. Ja strašno verujem u taj energetske stvari, tako da obavezno... O, energija svakako stoji. Da. Šta ćemo sa astrologijom? Da, najomiljenija tema. Jeste. Dosta volim da pričam tim jezikom, jer astrologija je za mene samo još jedan jezik s kojim pričaš o svetu, o odnosima, o ljudima, znači sve možeš, ti u kodovima sve možeš da pričaš. Tako, mi imamo kodovi, imamo slova, imamo matematiku i to su kodovi, imaš hieroglife i to su kodovi. Astrologija isto tako ima svoje kodove i principe i ti apsolutno, ti možeš da ispričaš životni događaj ili da ispričaš o nekom čoveku nešto potpuno kroz astrologiju i za mene ona je najčešće taj jezik komunikacije i naravno alat sa kojim radiš na sebi. Znači, ne mislim na nikakvu prognostičku varijantu. Uglavnom crnu budućnost, crnu kroniku, šta da, će ti se desiti. To je jako, može biti smešno i zanimljivo. Ali u suštini mnogo, mnogo mi je pomogla i pomaže da dođem do suštine, da upoznam sebe i to mi je jako pomoglo u tome. Znači da upoznam sebe i da se više približim svrsi svog života i uopšte da razumem zašto neke stvari su baš takve kod mene ili da čak i da razumem neke druge ljude kada znam o njima neke stvari. I pomaže mi da imam lepši i laganiji pristup i filter uopšte za sve u svetu. U smislu, misliš, lakše ti objašnjava zašto se nešto desilo? Ili to, da. Ali nekako sve... dovodim u stanje gde sve ima više smisla.
I onda mi je to naprosto unosi, donosi mi veću lakoću u životu. Ona, kako ljudi mogu da rade s tobom? Pa oni rade sa mnom jako lako, tako što me kontaktiraju, najčešće je to uvek preko Instagrama, ali kroz društvene mreže, i onda ih ja preusmerim na email, na konsultacije sa mnom, jer je to naprosto najdirektniji način gde baš mi pričamo uvek ono, jedan na jedan. Radim isključivo online za sada, ali ovaj, otvaram se naravno za budućnost da donosi i tu neke promene. Putem seminara i radionica. Seminari i radionice su isto jako, jako su spontane, jako su bliske, nije to kao klasično predavanje gdje sedimo pa gledamo PowerPoint prezentacije ili tako nešto, nego stvarno, obično radionice držim sa majkom ili sa nekim drugim predavačima, oni su isto ovaj, dosta interesantni, uvijek imaju nešto za novo i zanimljivo da predstave. I vrlo su interaktivne, jako su bliske, svi smo nekako onako tu energetski smo kao povezani. Da, ali onako pričamo kao što ti i ja sad pričamo, ne u kodovima, ne u nekim rečima se sad da se gađamo sad sa nekim, da ja nešto nekoga pokušavam nešto da zadivim svojim znanjem, i to ne, nego baš idemo u to da je dosta interaktivno, da ima pitanja i odgovori, da se konkretno daju odgovori, da se objašnjava sve dok neka stvar ne čučne na svoje mesto. A retritovi, ja ću biti nekih retritova biće, u prirodi. Biće, to je isto plan. Konačno sad posle ovog cijelog dela sa pandemijom možemo o tome da razmišljamo, tako da za sljedeću godinu sigurno, za ovu godinu imamo jedan retreat koji nije u mojoj organizaciji, ali svakako učestvujemo na njemu, isto u pitanju su meditacije. To je ljudima preko potrebno. To je sada preko potrebno, tako da jedan detoks od telefona, od svega. Da, možemo zapravo da to bude i neki potpuno vodeni detoks par evo, dana. Evo, da, da probam, nisam nikad probao. Mislim da bi to bilo isto baš zanimljivo i dobro, tako da generalno razmišljam u tom smeru, kažem, konačno se otvorilo što se tiče tih stvari, da opet moguće da se povezujemo uživo, i mislim da posle ovih koliko, evo, 2 godine, ili tako, da je ljudima sad već onako i možda i dosta online stvari, da žele da... I previše. Da, i čak možda i u manjim grupama, i u većim, naravno, vidimo i sada da veliki govornici pune i sad velike sale, ali su ljudi željni kontakta i kao ono, dodira i razgovora, razmjene energije, definitivno. Mona, koliko ti se percepcija promijenila od kad si mama? A ja, da, jako mi je zanimljivo, zato što jedan deo mene je totalno, onako uvijek sebe posmatram kao neku devojčicu i mislim, verovatno, ne znam, svaka žena tako gleda kao da si dalje još uvijek neko dete, s druge strane me onda to, onda se potpuno prebacim i ono shvatim da ja imam dvoje dete, i to je ta neki magičan ples, bukvalno od toga da si svestan deteta u sebi do toga da si odgovoran i za dvoje dece. I jes mi se mnogo promenila percepcija. Donelo mi je zapravo više kao osjećaja da je sve već na svom mestu i sve u redu. Da ne moram da učinim ništa više toliko spektakularno da sam zadovoljna. Naprosto sa svim tim. I donelo mi je više prisutnosti u danu i generalno u odnosima, jeli, sa njima. Jer je to sasvim jedna drugačija. Mislim, to ne može čovjek dok ne doživi da možda i objasni pravilno. Ali kad si tu u tom odnosu sa decom, toliku prisutnost u tome svemu, jer ovako kad pričam možda sa prijateljima ili sa kolegama ili tako nešto, sve ti, tu si 5%, s 5% mozga, a sa 95% ti si već negde drugde, nešto radiš, nečim se baviš, a ovi, ne znam, ti momenti, onako, kad samo baš sam, mislim, već razmišljao o tome, kada pogledaš to dete u oči, to traje beskrajno, i kao da onako možeš da dodirneš kosmos u tom momentu ili samo božanstvo, gde shvatiš da ti već imaš sve i da je samo dovoljan taj trenutak u kom postojite. I to je sasvim nešto čarobno. Radiš na zahvalnosti, kaže da je zahvalnost menja život, stvarno. Kada shvatimo što imamo. Da, to je, mislim, to je sastavni deo cele ove priče, i mislim da je to emocija koja zapravo isceljuje ljude kada osveste da konačno
da su zaista i da su dovoljni i da imaju sve i da, da sve ide iz te tačke iz punine. Znači, ako nešto želiš što nemaš, onda polaziš iz tog osjećaja da ga probudiš u sebi, da to naravno da imaš. Mislim, ne znam, tvoje minđuše su prelepe i ja bih žela da imam isto takve minđuše, i sad umjesto da neko se može da sa tim optreću i da pati i za to da radi ili ne znam nije šta da bi slične liste minđuše sebi nabavio, ali ako ja tebe doživljavam delom sebe i ako se zaista dosta radi u duhovnom smislu na tome, znači ja kroz tebe već imam te minđuše. I tako kad to prebacimo na sve razne druge stvari, onda se otvori sasvim jedan novi univerzum gde zapravo shvatiš da ti živiš u svesti toj ljubavi i zahvalnosti, da je ljubav i da je zahvalnost stanje svesti. I to totalno je jedan novi univerzum. Mona, šta su planovi za budućnost? O ja, uvek imam milijardu planova, vidit ćemo šta će se zapravo od toga ostvariti, zato što negde kod sebe trenutno i treniram to da sam jako otvorena za božanske intervencije. U meni ima toliko stvari koje ja volim, u kojima uživam. Pre svega je to svakako školovanje i želim da nastavim da učim, i to je onako nešto, mislim, možda je to ljudima čudno, ali ja, kao kada sad ti meni kažeš nešto fino da se pojede, tako kad ostiš u ustima kako ti se nakuplja pljuvačka, tako ja kad mi neko kaže za učenje i za taj deo da ja bukvalno sedim u učionici i podlačim markerima stvari. Nema lepše stvari. Nema. Nema ništa lepše od markera i da pišem one neke kao svoje beleške pored toga. Naprosto sam ja takva osoba. I ovaj, i evo, vidiš kao sad već kao krenem i to, mene to čini kao mladom. To je moj anti-aging. I jedva čekam da se opet ubacim u neku priču koja ima veze izuzetno sa mojim školovanjem i mojim nekim nadograđivanjem u tome. Da li to ide u smeru holistike, da li će to biti klasična medicina, specijalizacije, doktorske, odlazak sa strane, učenje nekih novih jezika, novi poznanstva, novi krug, za sve sam otvorena, samo da eto, krenem ja zapravo ta nova iskustva. Mislim, konstantno sam u novim iskustvima, mama jednom, pa mama drugi put, sve to u ove 2-3 godine, tako da svakako to učenje nikada nije ni stalo, ali sad trenutno, što se tiče baš planova, onako raspoložena sam za ovo klasično učenje. Mona, uvek imam poslednje pitanje za moju gostja, to je ta poruka za kraj. Šta bi ti poručila gledaocima koji nas gledaju kao tvoj eto finalni deo u podcastu? Moj finalni deo u podcastu uvek je drugačiji. Što i treba da bude. Što i treba da bude, ali evo danas smo toliko pričali o bliskosti sa sobom i verovatno, zapravo i dobijem puno poruka o tome odakle da krenem, kako da krenem da radim na sebi ili da pomognem sebi. I mislim da je to prava stvar. Možda će za neke to da znači da se udalje malo i sa mreža, možda će da znači i da možda da se udalji od nekih ljudi, možda da provedu ovaj dan u prirodi ili u stanu za promenu, ako su stalno, da kažem, negde napolju, po kafićima ili tako nešto. Ali naprosto, okej je da budete sami i nemojte da izbegavate taj kontakt sa sobom i tišinu. I u tome će zapravo da se izrodi poruka i vaš sljedeći korak, šta je najbolje za vas da naprosto učinite za sebe. Mona, hvala ti puno što si bila moja gošća, ali čekam da izađe epizoda i na svemu što si podelila ovde i na svemu što radiš, što je stvarno prelepo. Hvala tebi, Mila. Dragi gledalci, hvala puno što ste bili sa nama u ovoj emisiji. Ja bih da se zahvalim sponzorima Vinari Aleksić i ništa, gledamo se do sledeće epizode. Do tada ne zaboravite da se subscribe-ujete. Vidimo se.